Posle koktela na brodu, takmičari su doživjeli prvi šok. Survivor Srbija upravo počinje. Boba je uz Ognjenovu pomoć spasila živu glavu, dok je Miodrag morao odmah da se vrati za Srbiju. Survivor je igra samo za najbolje. Ovo je vaša nova kuća. Svi smo umorni. Komarac ima mali milion, znači posisat će nam svu krv noćas. Već prvi dan mogu da kažem da je teško, ali ja ću da izdržim koliko bude mogla. Ovo je tek početak, bit će sve gori. Ćemo da ga kuvamo? Njega? A ne može, što nisi odozvao? Pazi! Učete napred. Jedan! Cijelo drugo. Oći. Curim lepo, jebate. Ode, šef. Daj. Kako si? Dobro. Uspeli smo da ga otvorimo. Zamoći prstvoga. Sa zidova da ovdje skidaj. Moraš malo da se izlupa. Ali baš liči na lješnjak isto. Nije onako onaj... Daj da udarimo. Kao kad kupiš kokos. Ovaj arhipelag neobične lepote je svoje ime dobio kada je iznedrio neke od najlepših svetskih bisera. Baš ovdje, na ovim pustim, predivnim tropskim ostrvima, sada se nalaze srpski brodolovnici koji će uskoro biti podeljeni u dva suparnička plemena.
Kako ste proveli noć? Kako ste spavali? Kakav je bio ukus kokosa? Jeste zadovoljni? Do sada ste svi bili zajedno. Jedna grupa i jedna sudbina. Vreme je da se podelite u dva plemena. U ovoj torbici nalazi se 21 biser. Po jedan za svakog od vas. Ali nisu svi biseri isti. Dva su posebna. Jedan je crveni, drugi je zeleni. Ta dva bisera označavaju dva različita plemena. Oni koji ih izvuku postaju prvi članovi novih plemena. I dobijaju šansu da izaberu prvog člana za svoje pleme. Žene biraju muškarce, muškarci biraju žene. Svako ko je izabran dobija i sam šansu da izabere sledećeg člana. Tako sve redom, dok na kraju ne ostanu samo dva takmičara. Snaga vašeg plemena, ali i sudbina jednog od vas danas, zavisit će isključivo od vašeg izbora. Poslednji takmičar, koji ostane neizabran, zauvek napušta Survivor i za njega je ova igra završena. Odmah se vraća u Srbiju. Da li ste me razumeli? Smo se dogovorili? Bez gledanja ćete uzeti po jedan biser. Šaku nećete otvoriti dok vam ja ne kažem. Ispružite ruke ovako. Okrenite ih ovako. Otvorite šake. Nemanja Rosić i Nemanja Pavlov. Istupite. Nemanja Pavlov, stani ispod crvene zastave. Nemanja Rosić, ti si prvi član zelenog plemena. Stani ispod zelene zastave. Nemanja Pavlov, ti si prvi član crvenog plemena, imaš pravo da prvi biraš. Izvoli. Tatjana. Tatjana. Nemanja Rosić. Izvoli. Maja. Tatjana, sada ti biraš. Izvoli. Saša. Majo. Ognjen. Vanju najstarije. Vanja najstarija. Ognjene. Vanja druga. Vanja iz crvenog plemena, koga biraš? Ugija. Vanja iz zelenog plemena, koga ti Darija. biraš? Darija. Idemo dalje. Hana. Hana. Dario, izvoli. Vanja. Ana. I treća Vanja Juzef. Hana, izvoli. Glasno i jasno.
Radovana. Vanja! Miloša! Duška će mi doći. Hobi. I mene se zbunio. Idemo dalje. Crnogorko, a? Edita. Miloše! A u crvenoj majici, ne znam ime. Marija! Marije. Pa upoznajte se već jednom. Edita, izvoli. Duško. Marija, izvoli. Pero. Duško, izvoli. Bojana. Bojana. Pero, molim te, priđi i stani ovde. Pero, na tebi je najteži zadatak. Od tvog izbora zavisi da li će Slobodanka ili Tamara ostati ovde ili će otići kući. Takmičari koji niste izabrani, vi imate šansu da za 1 minut ubedite Peru da baš vas izabere. Slobodanka, ti imaš pravo da prva počneš. Ne znam šta da ti kažem, prosto. Ja bih želela da ostanem, naravno, ali stvarno na tebi odluka, tako da... Izaberi onako kako smatraš stvarno. Sam odluči, nema ubeđivanja nikakvog, znači sam odluči ko ti odgovara za tvoju ekipu. Bili ste vrlo kratki i direktni, pošteni jedna prema drugoj, ali ste mnogo otežali Peri. Pero, razmisli, imaš 10 sekundi i odaberi. Velika šansa, Pero. Pero, neki Pero. Tamara. Tamara, ti ostaješ ovde, pridružiš se svom plemenu. Pero, vrati se u svoje pleme. Slobodanka, ti napuštaš Survivor, za tebe je ova igra završena i vraćaš se u Srbiju. Slobodanka, ti si druga osoba koja napušta Survivor. Možeš da se pozdraviš sa svojom ekipom i sa ljudima sa kojima hoćeš, ali pre toga, molim te, kaži svoje poslednje reči. Pa nemam ništa da kažem, žao mi je što idem, ali Bože moj, to je igra. Dobro, pošteno. Možeš da se pozdraviš sa svima. Trenutno se osjećam malo više, sam ne nervozna, nego malo tužna, malo nervozna. Ostali smo ja i Slobodanka. Jako jedna neprijatna situacija. Nisu izabrali Bobu zbog onog incidenta sa Mijićom. Meni je, mislim, žao i Bobi, dobra devojka, ovo ono. Crveno pleme, vaše ime je Armada. Duh čuvenih španskih galija luta ovim ostrvima. Njihovo zajedništvo bilo je presudno u njihovom preživljavanju.
To zajedništvo morate da gajite i vi kod sebe. Sada ću vam dati vaše plemenske boje. Zeleno pleme, vaše ime je Roka. Stare španske tvrđave na ovim prostorima zvali su se Roka. Jedan čovek ne može da brani sam tvrđavu. Budite složni, budite snažni kao Roka. Ovo su vaše plemenske boje. Imam za vas još nešto. Za svako pleme imam po jednu mapu. Dobro je proučite. Ona vam može pomoći da se lakše snađete prvog dana u kampovima u kojima ćete od sada živeti. Budite jedinstveni, budite snažni i želim vam puno sreće! Moramo stići. Odavde moramo stići. To je najteže palo sigurno Peri. Pošto je sve zavisilo na kraju od njega. Nisam ja nikoga terao na gubilište. Ja bi ostavio Bobu, ne zato što ona starajka kao ja, ne gledam to tako, iako bi u onom prvom putu kad je trebalo da ispadne izbacio ja, jer je gospodin Miodrag jedan divan čovjek i baš mi je žao što nije ostao duže sa nama. Stvarno je ostavio jak utisak na nas, kao takmičar i kao čovjek. Znala sam da bi mi jedini bio problem plivanje, pošto nisam dobar plivač, ali i ono što sam uradila opet je bilo dobro. Samo što sam očekivala takvu igru negdje možda kasnije. Ok, trebalo da plivam, njena stvar. Tako da vjerojatno je to uzrok, ali svejedno je grozno bilo kome da se desi, da se vrati ono, pa 100 puta za Srbiju. Pa Slobodanka je meni draga i simpatična, samo što ja jednostavno smatram da Slobodanka nije za ovo ovdje. I volela sam da ostanem, a pošteno i nisam volela, jer ovo je sve jako napeto. Armada i Roka, dva plemena na dva pusta ostrva u Tihom okeanu. Borit će se svakoga dana kroz različite izazove koji zahtevaju vrhunsku snagu, mudre strategije i izdržljivost dostojnu Survivora. Prvog dana plemena se bore za nagradu koja će im olakšati preživljavanje. Drugog dana očekuje ih još važnija borba. Borba za imunitet. Pleme koje izgubi ide na plemenski savet gde izbacuje jednog svog člana, za kojeg misli da im je najveći teret. Pleme koje je pobedilo je bezbedno, ali samo još koji dan. Jer kao plima i oseka, ovaj ciklus se ponavlja iz dana u dan, smanjujući broj preživelih. Zato takmičari moraju čuvati leđa jedni drugima, moraju biti savršen tim i moraju se svim srcem boriti za pleme. Jer kada dođe dan da jedan bude izbačen iz plemena, tada svako misli samo na sebe.
Let's start. To bi. Kada smo se podelili u dva plemena, ja mislim da će sve drugačije da bude. I da će se neka lica razotkriti i sve će se znati otprilike šta ko o kome misle. Možda sad neko ko je u startu izgledao sposobniji i možda bolji za neko pleme ili za ekipu, možda se pokaže baš suprotno. Naša ekipa je dosta spremnija i jača. Bilo mi u glavi da u mom plemenu bude Dario i Ognjen. Ja sam želela i Rale da bude sa nama, pošto smo juče tako dobro zagradili kuću, da nam je onako, baš smo se super sklopili, on je super lik, tako da mi je zbog njega malo bilo žao. Vreme pokaže svoje. Svi smo mi kad smo gladni, nervozni i drugačije se ponašamo, ispolji se ta prava narav, pa vidjet ćemo. Našao sam poruku. Na palme levo luta, 3 su početak tvoga puta. Od sredine izbroj 30 koraka, kopaj gde te čeka zmijolika traka. Od sredine izbroj 30 koraka. Pogled s mora na palme levo luta. Čekaj. Znači... Levo kod onih 3 palme, pravo. Igrom slučaja sam ja prvi ugledao sanduče i našao pisamce sa zagonetkom. Zagonetka nije bila mnogo zagonetna, ali nam je napravila veliki problem. Ali otprilike sve bilo rečeno na onom papiru, sam smo trebali da gledamo dobro. Dovište staro spava na pesku u olujnoj noći i izgorelo u bljesku. Blago se ispod njega krije u mračnoj dubini gdje mu mesta nije. Jel ima neko inteligentan u grupi da protumači? Pa daj da vidim. Evo su ovde neke kosti. Neće. Dobro. Spava na pesku, u olujnoj noći, izgorelo u bljesku. Grom, udario je grom negde. Gde je srušeno drvo od groma? Čekaj, ovo je nasuto, ovaj pesak je nasut, to je da je propao. Dok su svi ovdje viškali, ja sam otišla do tog drveta i videla sam otprilike da je to o čemu se priča, s tim što nisam znala gde se kopa jer je veliki prostor ispod i onda sam im rekla da odu tamo i oni su otišli i iskopali, ja sam ovdje ostala, prenela stvari. Tamo smo imali dosta poteškoća, zato što jednostavno drvo je bilo ogromno. Tražili smo svuda, čak nam je padalo na pamet da je u drvetu, pa smo se zavlačili. Gdje si našao? Čekaj, uzmi. Evo ga, vati ručku s druge strane. Čekaj. Ima jedna ručka ovdje. 3, 4, Pazi, samo nemoj gore da se ispaljaš. Dobro. Nas trojica smo tražili kovčeg i naravno uspeli da ga nađemo. Tako da mislim da sam ja dešifrovala gde je to blago, ali ga nisam iskopala. Imamo i mačetice. Doja. Tako. Stavi ga na rame. Može. Opa. Može. Pazi. Ima hlaču. Što se nisam obula, čoveče Bože?
Evo ga ovdje. A čime da kopamo? Šta je to? Čime ćeš je? Ček, mora još. Mačete! O, nam treba. Šta je ovo? Ajde da će maču. Kresimo. Ajde, nosimo čitav ovaj. Ceo sanduk je na plažu. A ne znam, može se desiti. Može, samo iskopati. Kako ne može da to mora? Nemanje i... Zatvori samo, zatvori. Vratite i tamo ima što iza. Zatvori ga. Ček. Vrati mačetu. Ne, iščupat ćeš. I tu... Šta je ovo ulje? Ajde, vuci. Može se s ovim zaključiti. Ovako, ajmo. Nemoj da ne upadne zemlja u... bolje zatvori. Već je upalo. Ili ako hoćete tu da štekamo, pa tu da bude magacin. Ne mislim, radi vodi i toga da ne bude koji u to odnemo. Evo, šta si izadila? Ja, stvarno, što da vadimo? A nećemo da vadimo, što? Za to smo. Dobro je tu, brate, pa ovdje će nam biti gajba. Neće da bude gajba. Ovdje ne Štekamo ovdje, a? Pa šta držimo Ajde, tanjira dogovorit ćemo ovdje? se ovdje. Daj bre, nosimo to sve tamo. Naravno, brate. Ali gdje ćeš da staviš kralju? Super, sad Vratit ćemo unutra posle. Ne, brate, Ostaviš ga ovako u ponesemo sve sanduku. odavde, a ostavimo sanduk. To je to, brate, treba nam ovo sad staviti. Da, ajde iznosimo sve, ajde, pa ćemo da imamo šta nam treba. Ono što nam ne bude trebalo odmah vraćat ćemo tu. Što je to? Izvadite sanduk, treba će nam sanduk. Nemoj da sanduk ostavljamo u zemlji, ljudi, šta vam je? Ajde, izvadi ga. Hoću da izvadim. Ti stojiš i pričaš, ajde. Šta stojite tu bez veze, kao ostaviš sanduk u zemlji, ne razumem. Vrati to nazad, vidiš da ima ručke. Bolje izvon, molim. To je to, nemoj zajebavati, gde si vidio da se to ostavlja? A sa svim teretom je lakše. rekao da treba sanduk da se nosi. Normalno ne treba da se nosi. Šta tupite bez veze? Jako sam komplikovana i ne dozvoljam neke stvari. Ne dozvoljam da neko povisuje ton na mene. I u bilo kakvoj situaciji to ne dozvoljam, niću ikome da dozvolim. Bio je taj konflikt sad, malo pre, s Milošem. Nekom smeta moj ton, nekom meni smeta nešto drugo, ali to je normalno, ništa. Nije što bi ugrozilo neku dalju saradnju, hvala Bogu, sve su to normalni ljudi. Svakakav problem koji ima to može lijepim načinom da se riješi. Barem je to kod mene tako. Mačetom nemaš otvorak. Pa smo dobili, tako? Šta je ovo? Ja dreša da otvore. Nemoj da otvaraš, to je pirinač, ovo samo ga ostavi. Ne moraš da ga otvaraš. Upaljak lit smo dobili. A šta je to? Brašno, to je brašno. Imamo ribu. A krećemo nigde. Ovo je palma, bre, ovdje će nas koliko si poubijaju. Ne ovdje, ne ovdje. Nema ni jedan, ovo nema ni jedan. Pa vidi ovdje, puno. Ajde, vratimo ovo sve. Nećemo ovdje. Najviše mi smeta trenutno Miloš, međutim nemam ništa protiv njega. Jednostavno, malo je glasniji što se nekog mog ukusa tiče i komunikacija mu je na nekom drugom nivou. Ljudi imaju različite mišljenje, različite stavove, različito gledaju neke stvari. Hajde, to ćemo da nađemo neki kompromis između svega toga i u principu to je to. Nema konflikta nikad. Mislim da smo fizički jako svi spremni i da možemo jako dobro da se pokažemo na svim tim zadacima. Samo eto to još da se taj moment nekog jedinstva probudi u ljudima. Sad malo kod njih ima tog kreativnijeg dijela nego kod nas, mnogo više. Vjerojatno su se oni lakše dogovorili oko kampa i oko svega nego mi. A gdje ćemo da idemo? Čekaj, nemoj da stavljaš. Stani, bre, najlakše da prenesemo. Da možemo nas nekoliko da odemo gore da imamo prvo gdje ćemo stavimo kamp. Čekaj, stavi. Ajde da se dogovorimo. Neću da nosim ovo kroz... Ko zna kako treba da izgleda kamp? Znaš? Ja mislim Saša najbolje. Jel znamo šta su prioriteti? Da nađemo mjesto za kamp i da počnemo da Dobro, pravimo. znamo šta treba da ispunjava kamp od uslova. Znamo da je daleko od Dobro, ajde vode, da sad stupimo. da je relativno čisto, veći teren, znači relativno čisto, iznad je natkriven. Ni slučajno ne smije da bude padina. Ni slučajno ne smije da bude uvala, ni slučajno ne smije da bude obala. Mora da bude visoravan i da bude u blizini... A brate mora, a šta ako nema? Ajde da potrošimo 20 minuta da vidimo da li ima bolje mesto. Ajde, bolje to nego da pravimo logor 2 puta. Čito knjige je sad nama teorija. Aj ti sad kao iskuliraš sa tvojim teorijama,
Pa imamo šta imamo, znači pošto jedino sad vučemo za tobom, ono kao svi i idemo u nedogled. Znači šta se dogovorimo svi, može tako. Ja razumem, tvoja je najispravnija, ono što si pročito, ali ne možemo to da nađemo. Dobro, ali ne možemo mi to da nađemo. Idemo, ajmo. Ja ne volim. Nema. Čekaj, Marilo. Jako sam zadovoljna s ljudima s kojima sam u plemenu, znači i više nego zadovoljna. Da sam ih birala, tebi izabrala. Mislim da je Radovan tu bio glavni u prošlom pravljenju kampa, a i sad. Dobro mu ide to. Recimo, oko izgradnje kuće odlično je da Radovan bude lider, zato što on kod toga stvarno najbolje se razume i juče u grupi od 21 osobe on je bio lider. Bio sam blizak sa Hanom i sinoć smo spavali u tom skloništu, ono jedno pored drugog i pričali smo tako, super je djevojka i ona je verovatno posle toga ono kao izabrala mene. Mada sam ja možda, da budem iskren, više navijao da pređem da odem u suprotno pleme. Dario je predložio da se sad organizujemo u vezi tog kampa, evo, da odredimo mesto gdje ćemo napravimo kamp i da to za početak bude to. Ja bih onda opet, izvini, da podelimo posle tog... Dobro, ali ja bih samo molio za toleranciju. Ja ne dižem glas ni na koga, samo da ti kažem. Tako, molim... Može lepo da se kaže, ja tebe dobro čujem i svi mi čujemo. Dobro, ako da se ljutiš ti odmah sad, onda jebeš posao, razumeš? Nemoj, ne derem se na tebe i kažem ti lepo. Ne možeš da se dereš na mene. Pa ne derem se, razumeš? Možeš lepo da se kažeš. Eto, vidiš. Ja ne možeš da se ljuti, ja ti samo to neću dozvoliti. Ko se dere bre na tebe, šta ti je bre žena? Nemoj da... Ne derem se nikad ni na koga se ne derem, pokušavam ti objasnim moje, da ne bi bilo nesporazuma, moramo živimo zajedno ovdje. Pa ništa, sve okej. Pa ne objašnjavam lepo. Uspavali smo se malo, bre, samo da se digne. Jel ne objašnjavam lepo, zato sam i hteo da porazgovaramo, da ne bi bilo nesporazuma. Što se mene tiče, ja sam tolerantan čovjek maksimalno. Prema tome... Da, na današnjem sastanku se pojavio onaj problem koji sam očekivala da će se možda pojaviti u ovakvim... Kada je veća grupa u pitanju, kad su ovako teški uslovi, to je da se javlja nervoza kod određenih ljudi koji... Meni to ne prija, meni se to nije dopalo, tako da ja nisam htjela nešto previše da se mešam. Mislim, gladni smo svi mnogo i neispavani, tako da razumem ih apsolutno. Mislim da će to do takmičenja sve biti okej. Ja sam, čim smo došli tu, dao predlog da sednemo da se dogovorimo oko toga i krenuli smo, nekako teško, ali smo krenuli. Nadam se da ćemo to prebroditi, znači da ćemo biti složni kao tim, zato što to je jako bitno da bi mogli da savladamo drugi tim koji je po mom mišljenju slabiji, ali ukoliko mi ne budemo složni možda... Ja mislim da ovdje bolje. Sad je već malo ozbiljnija situacija. Svesni smo da moramo napravimo nešto ozbiljnije. Dosta manje ovdje imamo mogućnosti nego na prethodnoj plaži. Tako da, evo, trudimo se da to sve završimo tokom dana, jer ono kad padne mrak, tako je bilo i sinoć, tu staju svi raduju, tu je sve gotovo. Znači, zajednice se jednostavno okupljaju oko jednog ognjišta, mislim, to je normalno. I ako hoćemo da uštedimo energiju i na kraju krajeva, ako bude bilo hladno, jedini način da se mi ovde ugremo jeste da budemo jedno uz drugo. Plašim se da dolazi voda dolje. Pa zato je pravimo iznad zemlje. A ti ako napraviš pola metra, znači povežemo ove 3 palme, i ne možeš ti na plaži napraviš, a posle ne napraviš iznad vode. Ali onda moramo da uđemo u šumu, nema drugo. Ja bi čak spojio ove 3. Mi nemamo nikakve iskustva ovome, moramo dobro da razmislimo. Razumeš? Ja imam 46 godina, ali ne znam kako da se ponašamo ovdje. Ha, brate. Znači, zato moramo dobro da razmislimo. Obala je mala, uska i imali smo malo poteškoće. Voda je počela da nadolazi. A obale više nema. Ono što smo uspeli da skupimo sa obale, to smo morali na brzinu. Sad nam ostaje samo da se snalazimo gore u divljini. Tu smo čisto da smo se pomjerili ulijevo zbog ova 2 drveta ovdje. Znaš, i tu nam je malo čistina iznad tvoje glave.
Ali pazi, Bojana, već Bojana. Iznad glave pogleda gore, nebo prazno, a ovdje ipak natkriveno 90% znači već je sklonito. Znači, nije nam bitno da li ste sad lijevo ili desno. Bolje nam je ovdje. Znaš šta si ga? Bravo, zmaju. Sad, drži ga, samo nemoj na taj pentagon. Crvenu pauku. Gdje? Evo ga, crni. Evo tarantule. Tarantula, ljudi! Hoće neko da vidi tarantu? Kako je lepa, čovječe, mogu da vidim. Ajde, vidi. Odjednom smo sad, dok smo pravili sklonište, videli da imamo i tarantule, između ostalog, komaraca, buvica i ostalih stvari. Imamo sad i tarantule. Malo smo onako dirkali mačetom, naravno nismo htjeli da je odlijedimo. Oni su to dosta sa oduševljenjem govorili, pa tarantula, divno. Ali ne morate baš da govorite o tarantuli kao o divnom biću. Nije to naša hrana, tako da treba ih ukloniti sve. Ja mislim, ako ih ne dira čovjek, da neće one ništa da uradi. Po nekom mom predznanju nije opasna, ni ujednjena, čak neće da ujede ako nije baš konkretno nagnječena ili povrijeđena. Edita, ponesi mačetu, molim te! Evo! Širina ne bude ovo. Dužina čovjeka, 2,5-3 metra, on kaže standard u knjizi. A na koju stranu pada? A? Da ide na tamo da pada. Na tamo da pada. Znači ovdje ćemo fiksirati jedan taj stup, ovdje ćemo fiksirati jedan i ova 3 iskoristiti. Možemo i tu ubaciti posle jedan i napraviti tu padinu. Izvezati konopce, staviti grane, čuda, razumijete? Znači ovo je visina. Ovdje možemo uključiti ruku. Ovo će nam biti čuskija, ljudi. Ne bude ono glavno. Bugi! Popanje ono... Neprijatni Ja simpatišem Tatjanu. Vidjet ćemo dok će se to dogodi. Mislim da sam ja ušla u bolju stvari ekipu. Iz prostog razloga što su ljudi voljni da se trude jedni oko drugih, za razliku od nekih koji su već sinoć rekli da treba da imamo posebno svako svoj krevet i tako da mi je drago što nisam sa tim ljudima nego sa ovim. Evo ja mislim da je on već... Ajde prihvati ti, smisli to sve i reci. Neko mora, jebi ga, znaš. Odok ja donesem još jednu ovu. Ti si pravio ekipu, ajde ti reci. Ko pravi... Ja simpatišem Tatjanu. Vidjet ćemo dok će se to dogodi. Mislim da sam ja ušla u bolju stvari ekipu. Iz prostog razloga što su ljudi voljni da se trude jedni oko drugih, za razliku od nekih koji su već sinoć rekli da treba da imamo posebno svako svoj krevet i tako da mi je drago što nisam sa tim ljudima nego sa ovim. Evo ja mislim da je on već... Ajde prihvati ti, smisli to sve i reci. Neko mora, jebi ga, znaš. Odok ja donesem još jednu ovu. Ti si pravio ekipu, ajde ti reci. Ko pravi smeštaj? Znači odok da donesem još ovih stvari. Da ih hipiti. Daj meni malo vode, molim. Ne možemo radimo, stojimo svi, ne znamo ko što radi. Ajde recite, ti radite to i to, ti i ti. Samo nemoj da se derete, brate, opustite se i to je to, brate. Ima čekaj ovo, na primjer, varnicu da napravimo.
Evo ga, namestio sam. Stavimo ovako da daš. Vidio onaj crtani kad pada drvo. Ogi, stani mi na ovu, evo, bambus. Stani na njega ovdje. Gdje stani? Kod nekako da ga iseče, ne mogu iseče. Ovo nije drugo, a? Manje sam potrošio nego što si ti tu potrošio. Za jedan sad. Za sva tri već ovo. Aj pogledaj, dođite pogledaj. Ti nemaš razloga da sumnjaš, nisam ja klinac, jebi ga, ja pokušavam da napravim krevet nekom da spava ovdje. Za 2 sata smo napravili, nije bilo bog zna šta, ali ipak smo spavali. Ti spava napred, znaš kako. Vidite, ja pravim jedan krevet, radim nešto, jel? Nisam sam ja da organizujem sve. Ako ćemo da radimo, radit ćemo zajedno. Ja ću reći neku ideju, vi, ona, i onda ćemo da izaberemo najbolju ideju. Moja ideja, Dario, pravi još 2 kreveta. Što? Kakve veze ima, da li je metar ili 2? Kogod hoće da se penje gore spavati. Miloš je pokušavao da nas ubrza i onda smo, umjesto da nabacujemo ideje kako smo radili, na primjer, sinoć, svako ima ideju i koju ideju većina prihvati, to je realno da se uradi. On je gurao na svoju stranu. Postoje određeni problemi u komunikaciji. Mislim da se do sada još niko ne ističe kao lider. Niti mu je niko dao tu funkciju sad. Možemo se dogovorimo. Ne verujem da sam ja toliko sposoban da bih mogao da organizujem život ovakvog jednog kampa na jedan pravi način. Nemam iskustva, ne znam. Trošili smo energiju na 3 različite stvari. To je bilo bez veze, međutim malo smo se, nismo se posveđali, malo smo bili glasni. On je malo stariji od nas pa malo odskače možda u tom smislu. Ali mislim da će se uklopiti. Ako se ne bude uklopio, to će opet možda vuče neke konsekvence za njega. Ljudima se ne sviđa njegov niti ton, što čovjek kaže da on jednostavno tako malo glasnije priča, okej. Glasan je i vidim da hoće da istera svoje, a kad ne istera, onda se užasno ljuti. I ponaša se u tim trenucima kao da ima 15 godina. To mi je malo glupo. Čuo sam komentar kao, pa nemoj da se ponovo razdvajamo. Nema tu razdvajanja, tu treba da prespavamo samo da bi se odmorili, da možemo funkcionišemo zajedno taj sledeći dan i da budemo bolji od onog drugog plena. Videli ste, na 2 lokacije se pravi kamp i to je okej, potpuno. Blizu je jedni do drugih, s tim što ja mislim da prva ova lokacija će imati određenih problema. Ne znam ovdje kako je kad klima krene, je more malo uzburkano, čini mi se da je preblizu mora. Imamo kanap gde ti treba, ja sam gledao, za jedno vezivanje ti treba 2 ili 3 ove. Dario i ja smo krenuli da radimo na toj ležaljci koja je na određenoj visini. Mislimo da je to najbolje zbog okeana i zbog insekata i svega drugog, znači buba i tako. Druga grupa je krenula da radi nešto malo izdignuto od zemlje. Ja sam za varijantu da teško možemo da izdignemo na nekih pola metra krevet, ajde uslovno rečeno za 10 ljudi, nemamo dovoljno konstrukcije i materijala za tako nešto ovde i previše na pojedinačnu varijantu. Dario i, ja mislim, Vanja su se fizički odvojili, da kažem, sa tim mestom gde će spavati, ali opet to, s druge strane, ne mora znači da je to sad kao neki klan, odnosno neka ekipa koja će kao, ne znam, da nekog od nas sutra izbaci, ne znam, nego čisto ljudi spavaju 5 metara od nas. Ne idi, bre, bombon. Šta? Ako možeš da sluša ovo kako sluša. Ne, pa samo da nalegnete još malo. To je to je. Ajde doj da završimo se. Kad će da se spava. Odličan ček. Nek sjeku grana, uzmi mačetu i idi sjeci grana, još dosta grana će ne trebati. Ajde ti je držite mi samo... Nama su palme najbitnije bi bile za okolo da zatvorimo zidove od palme. To bi ako se mognemo izverati sutra na onu veliku. Ako ne mognemo, će gore, nema veze kolika je debljina krova, svo ovo lišće ćemo nagruvati na krov i nek stoji, imamo ovaj prirodni. Ja sam očekivala da sve to izgleda ovako
S tim što očekujem i dalje, očekujem tu neku kišu stravičnu da padne i da tad bude histerija. Ovo nam je nešto bazično što moramo da uradimo i nešto najosnovnije, tek se onda plašim kako će biti kad budemo imali takmičenje protiv ekipe koja u startu, ja garantujem, jača od nas duplo. Sagradit ćemo kamp večeras koliko budemo mogli i dovoljno da se prespa, pošto je kratko vreme. Sutra ćemo, mislim, nastaviti da ga sagradimo do kraja. Momci koji su osmislili kako će konstrukcija da izgleda, to su radili sjajno. Još uvijek nema izdiferenciran neki vođa, ono se kaže. Hajde vidimo, sad ćemo da delo, da li imamo dovoljno... Dečaci su nam divni, svakim čast, obzirom da nisu ništa jeli, uopšte ne znam kako oni izdržavaju. Svaka čast dečacima. Svi smo tu i nekako osjećam da sam i višak, da nisam potrebna, onda idem dalje, tražim neki drugi posao, nešto drugo, da ne stojim jednostavno, da ne zdravim u prazno. Ja sam razumela. Ali ne može tako to moje uzduž da ide, ljudi, ja ne znam kako vidite. Djevojčice, ko ima slobodan? Mislim da sam psihološki jači, najiskrenije one druge ekipe, sad fizički vidjet ćemo šta će biti, ali psihološki i mentalno mislim da smo zdraviji i kreativniji. Da stavimo s lijeve i s desne strane, razumiješ? Sve se svodi na neko pravljanje tog skloništa, prepucavanje između ljudi, kako, gdje, ne možemo da se dogovorimo, svako hoće na neki svoj način, troši se riječi, troši se snaga, troši se vrijeme. Ja se trenutno u ovom plemenu trudim najviše što mogu. Hoćemo poprično ili tako kako se krenu, nasloni ga na tu granu i to. Znate kako ne valja ljudi. Nije gusto, nije čusto ovo. To će biti kao krov. Ok, napravili smo i sa konopcima kao neku podlogu za krov, pa ćemo na to da stavimo palmino lišće i ne znam ja sam predložio možda čak i neke kabanice da se stave, vidjet ćemo. Te mogu da primetim samo da Nemanja i Jogi, da su oni užasno vredni. Oni su non stop i na nogama, čak su i, ja mislim, poslednji jeli. Pa Marija je danas zapušavala i ne sviđa mi se to što se ona šetkala tu po plaži, kupala i sunčala. Nije to stvar da ja sad ne mogu da izdržim. Ja jednostavno ne mogu da izdržim zato što ne mogu sebe da motivišem da izdržim. Ja sečem ceo dan ta stabla koja stavljam kao podlogu gde ćemo spavati. Znam da će ona večeras tamo, na primjer, da spava. Trenutno dobila sam i organizam jednostavno traži specifičnu hranu. Ja tu ništa ne mogu. Jednu veliku picu, jednu kutiju čokoladica, par litara nekog dobrog soka. Tako funkcionišem. Znači, ako ne, ja mom organizmu to ne priuštim, ja ne mogu da funkcionišem. Ni moj mozak, niti znači moje tijelo. Više nego se dobro znam, znači o čemu se radi, o čemu se radi. Kako je? Svi 10 godina to traje, pa vidiš o čemu se radi. Ovo su neki uslovi, tropski uslovi, znači znaš da je loše vreme i pazi još ima super vreme. Super vreme ima kako me razumeš. Jer mi ti ove grupi, da. A šta očekuješ da će ti dati što nešto? Očekivala sam, na primjer, da ću imati taj jebeni pirinač koji mi nemamo jer ne možemo da zapalimo vatru. No imaš pirinač, imaš vatru zapaliti, to je naše. Razumiješ? Dobro, pa okej, ali meni se ne sviđa. Okej, dobro. Onda prihvati to da nisi bila svjesna u šta su. Jesam, bila sam svjesna. Nije dobro, meni to prihvatljivo, šta? Ne, pa Ja ti kažem, ja te razumijem i poštujem tu tvoju odluku, ali očigledno je neko ne može baš da se izbori s tim nekim stvarima. Tako da Marija izjasnila da želi da napusti kamp i generalno show, što eto sad smo i mi tu imali malu polemiku među nama oko svega toga jer ne znam, okej, sve razumem i ženske probleme i tešku situaciju, ali mislim da su trebali ljudi da budu spremni na šta dolaze, jer ovo je prvi dan praktično. Ajde da je prošlo 10 dana, 15 dana, pa neko shvati da ne može, ali prvi dan praktično nije ceo ni prošlo da neko kaže ja nije da ne mogu, nego neću. To je malo čudno i mislim da je... Ma ne slažem se.
U startu sam primetio da ima dosta, ajde da kažem uslovno rečeno, razmaženih ljudi koji očekuju, moraju da nam daju četkicu, moraju da nam daju vatru, pa moraju da nam daju, ne znam, vodu, moraju da nam urade ovo, moraju da nam urade ono. Mislim, ništa se ne mora. Mi imamo jednog takmičara koji mislim da nije spreman za bilo kakav izazov. Mi ćemo ovdje imati zadatke, treba se boriti protiv drugog plemena da bi osvojili neke povoljnosti koje mogu da nas znače na ovom ostrvu, a ovako nemamo konkretno čovjeka za to. Kao mornar, dobro more, sanjao sam te. Zašto ovo baš propušta? Da. Ajde veži ovaj kanap jedno, koliko možeš da dohvatiš rukom. Sredina. Si vezala? Sredina. Ej, molim? Da. Čekaj, brate, samo malo. Ali ima neko maramu tu, ej? Ima neko maramu. Pa čekaj, ja imam na glavi. Imam ja majicu, ako hoćete. Nema veze, maramu. Evo ti na glavi. Hoćete majicu jednu? Samo da nas neki gmizaci ne napadnu. Zmijuga. Ma da nema gmizavaca kod ta kiša. Mi ćemo za sutra vidjeti takve zmrtvore, jer je to strašno. Pa i šta? Duga priča završila s operacijom. A bi ti glava ispod ili gore? Prestaje kiša. Prestaje? Naravno. To je ta panamska kiša. Jo, Bože, tako bi se spavao, tako bih pojela neku presku. Sagledaj uvek širu sliku. To možeš sa televizijom novih mogućnosti. Gledat ćeš omiljene emisije kada ti to želiš ne propuštajući ništa. Sastavi svoj TV program.